Deco iz utakmice u utakmicu igra sve bolje I ono što je utisak svih nas I trenera Marijana Živkovića da je tvoj odnos prema igri, tvoje ponašanje, tvoja igra pokazuju uzlaznu putanju I još malo pa ćemo od Nemanje Petrova tek vidjeti pravi igru. Juče si obeležio ponovo utakmicu, postigao si gol I da tako kažem sačuvao Radnički 2-2 je veoma značajan rezultat. Pa imamo kako smo ga dali. Pa upravo to lepo ste rekli, dobro se radi na trenzima, zato se I na utakmici postižu dobri rezultati, mislim, od mene. Pa trener Marijan mi je pružio priliku zadnjih 30 minuta. Iz neke akcije Kuštre je prošao po desnoj strani, povratna lopta, ja sam lepo primio desnom nogom, levo šutno I to je to. Marijan, mi smo razgovarali, on putuje na ovu licencu, ide za Francusku. Rekao mi je, bez obzira što si imao parne kartone, da je imao neki osjećaj I da ti je rekao da ćeš ući u drugo poluvreme. Prvo to da. Kao da je znao da ćeš ti rešiti utakmice. Da, to smo I pričali posle utakmice, kao da je predosetio nešto u tom. Sveukupno utisak sa meča, teško je bilo? Upravo to teško je. Prvo poluvreme smo igrali odlično, imali smo nekoliko šansi I nismo iskoristili. Ali dobro, sve u svemu na kraju, jedan bod u gostima nije loše. Oni koji su gledali kažu da se ti I Kuštrimović, ja sam tako I stavio naslov na portalu Kuštra I Neca, doneli radosno podini, da ste vi u stvari doneli neki preokret na kraju. Pa upravo tako, uneli smo svežinu što je I trener I očekivao od nas. Ipak mi smo mladi igrači, trčimo tako da... I treba reći ljubiteljima futbala da ste u raskoraku između Niša I Pirota, tamo studiraš, ovde dolaziš na treninge, sad pokušavamo da ti omoguće da ipak zamrzneš godinu, nadam se da ćeš uspeti, ali ono što je bitno I na jednom I na drugom planu ideš dobro. Upravo tako, trudim se. Trudim se, pokušat ću da uspostavim neku vezu između fakulteta I futbala, ali nekako teško ide tom, tako da moram da se odlučim za nešto, ali evo, moj prvi prioritet je futbal. Ti si u Trouglu, živiš u Babušnici, putuješ ovde, u Nišu studiraš. Upravo to, ja sam već, navikao sam već 5-6 godina sam to radim, tako da nije mi teško. Ti si stalni putnik. Upravo to. Iz Babušnice u Pirot. Da. Iz Pirota u Niš, iz Niša u Babušnicu. Da. Iz Pirota u Sokobanju, tamo daš gol. Pa, trudim se. Neco, neka bude sa srećom nadalje. Hvala.